nastavljamo naš serijal u potrazi za najboljim, najbližim, najukusnijim vršačkim fast foodom. Sa mnom je i dalje Neš, s one strane i dalje Marinel. A današnji predlog je fast food Juga, fast food jedan od najstarijih fast foodova u gradu, mislim da postoje preko 25 godina. I oni su prvi koji su počeli da prave ono sendviče sa više začina, ne znam, urnebesom i da nemaju samo, ne znam, pljeskavicu ili hot dog od tih kioska. Ja pamtim onaj kod kasarni i pamtim nekada je bio kod stadiona. A danas su ovde negde na pola ulice Vuka Karadžića. A savet za danas nam je pileća bečka. Jesi jeo ranije možda fast food u onoj ugi ili u onoj? Ja sam bio džak u Steri, tako da sam s vremena na vreme bio primoran da jedem tamo i u principu od onda sam počeo polako da razvijam svoja nepca, da prepoznam različite vrste začina i kartona. Tako da malo krećem, da kažem, negativne zone, ali opet bit ću vrlo otvoren da objektivno razmotrim sve ovo. Tako da da, probao sam ih ranije i, kažem, general utisak nije bio najbolji. Idemo pravo. U čemu je somun, lepinji i ima nešto? Somun je sad pečen. Somun, lepinja? Što? Somun, somun. Marinel, somun. A za koliko će biti? Manje 10 minuta. 10 minuta. 10 minuta. Ok. Javljeno nam je da su naše poručbine gotove, međutim ono što smo primetili jeste da im je trebalo mnogo duže da isporuču nego što su nam inicijalno rekli. Ali moramo sada da budemo iskreni i da postoje neki radovi i gužva, pa smo možda došli malo i u razgovor. Uzmimo i to u obzir, da. Jedna od prednosti ovoga je što u Grečku možete sami da odaberete šta ćete i kako ćete. U stvari u sve, čini mi se i sandvič i čudes. Pa solidan izbor začina. A ali imate neki spisak koji sve začina imate? Spisak začina? Aha. Tipa, mislim, sad ja ne znam baš, da smo vidim ima urnebesa, ima paradajza. Tipa, u problemu da vam ja ponovim sve začina. Okej, pa da počnemo. Znači, uz to malo kašnjenje koje se desilo, čini mi se da smo na kraju ipak dobili jedan relativno solidan proizvod. Somun mi čini mi se da je poprilično svež, kao što smo i posvedočili, ima baš dosta začina koje možemo isprobati, salata takođe deluje sveže, pakovanje bi možda moglo biti malo bolje, ali dobro, šta je tu je. Jedino što bi sad stavio pored kašnjenja kao vrlo negativno je što je ovaj ambijent u principu izgleda kao posleratni kukuščinjac, ali dobro, što je tu je. Složili se sa nešim pakovanjem, može ovaj papir biti evo malo već je probio ovdje sa ovih nekoliko strana. Somun izgleda odlično, zaista odlično. Unutra bečka ima dovoljno, čini mi se, grama mesa, lepo je ispečena, nije nigde zagorela. Začini su prijatnog izgleda, nije ih previše, mada malko cure, ali to je normalno, na to se računa. Tako je. Dovoljan broj salveta, sad idemo na ukus. Znači, gledam vam jedan zalog i nije dovoljan za procenu ukusa. Ovako, meni se čini da od svih ovih začina koje sam uzeo, da na ukus najviše utiče urnebes, definitivno, tako da nisam ni osetio pečurke u ovom krem siru s pečurkama što sam uzeo. Solata se primeti i ono što bih izdvojio kao donekle negativno je da za moj ukus makar šnicla je i suviše masna. Šnicla jeste malo masnija, ali meni to daje malo šmeka. Jer pileće meso zna da bude previše nekad suvoparno i suvo. Može se desiti. Da. Kao što je recimo u Dominu bilo malo previše. Da se ne prisjećemo to. Da. Za razliku od tog, meso ovde ima, dosta je sočnija i ukusnija.
Somun mi se vrlo dopada. O da. I meso bi možda moglo bude kvalitetno. Mislim da je najslabiji deo ipak samo meso. Što je malo nezgodno s obzirom da smo uzeli jelo koje se zasniva na tom mesu. Da. Što, znači definitivno nije karton stiropor nivo domina, ali opet mislim da bi možda moglo još malo se poradi na tome. Da. S obzirom da je to kao centralni sastojak u svemu ovome. Ali način pripreme je dosta dobar. Lepo ispakovano, hrckavo na delovima gde treba da bude. To bez dalje, da. Jedna sasvim solidna bešpešnica. Jeo sam mnogo lošije u restoranima, ono. O, da. Kad ih dobiješ. Bolje od mnogih restoranskih. Slažem se. Lopali smo i završili sa hrasom pileće bečke. A sad je onaj trenutak da ocenimo. Hoćeš prvo ti i ja. Tebi ću dati čas, pošto ja još kalibriram moje otiske. A, ovako. Da krenemo od one jednostavnije stvari, to je cena. 200 dinara košta i mislim da je to pristojna cena za dobro parče mesa, jedan odličan somu, začine po volji, tako da desetku dajem. A, za cenu mislim da je 10, sasvim pristojno izmogu. 200 dinara u odnosu na neke druge fast foodove, sandvič, ovo ono. Ajde, možda je pretrano, 10, 9. A, vreme za koje smo dobili 10 minuta je rečeno, trajalo je koliko su čekali? 22. Ajde da im oprostimo da je bilo radova i to, da kažemo da je to, pa najviše šestica, ali mislim da je realno petica. Petica. Za vreme petica. Izgled, jako lepo izgleda, meso je lepo pečeno, nigde zapečeno, somon izgleda savršeno. Jedina mana je papir. Papir bi mogao da bude malo kvalitetniji. U stvari morao bi da bude malo kvalitetniji, jer začini procure, tako da sam izgled je skoro 20, ali taj papir smanjuje drastično ocenu, tako da izgled samo sedmica. Ukus, možda malko masnije meso, međutim lepo se uklapa. To je jedna bečka koja je bolja nego što sam jeo po nekim restoranima, sahranama i svatbama, naročito sahranama, tako da mislim da može da bude jedna osmica kad se doda somon i začinje su soli nurni da si odličan, tako da osmica za ukus. Ne bojiš vam. Ok, hajdemo ovako. Prvo, ono što je mene dosta iznerviralo, to jeste vreme. Ja mogu da imam obzira ukoliko se jasno vidi da se dešavaju neki radovi. Ovdje se nešto dešavalo od nazad, ne znam da li je to standardna procedura snabdevanja objekata ovime ili onima, ali s vremenom sam izuzetno nezadovoljan, tu je ocena 1. Zato što je trebalo duplo više od onog što je obećano i čak šta više niko nam, koliko se sećam, nije eksplicitno rekao da se nešto tačno radi. Što se tiče ukusa, tu sam isto poprilično blizu sa vladinim stavom, znači i na svatbama, i na sahranama pogotovo, pošto oni moraju da šire tržište, ne? Jeo sam značajno lošije šnicle, tako da hajde kažem da bi tu mogao da dam neku devetku. Što se tiče izgleda, normalno pakovanje je izuzetno loše. Opet ja razumem da pakovanje može biti od recikliranog papira, ali ne razumem da je pakovanje od nečega što izgleda kao recikliran toalet papir, ne? Tako da to je jedna vrlo velika negativna stavka, ali s druge strane salata je delovala dosta sveže kao i svi drugi začini. Doduše, urnebes je onako i malo prevazilazio tu neku svežinu, više bio agresivan, tako da kažemo za izgled da bi to bila neka sedmica, osmica. A dalje što se tiče cene kao zadnjeg faktora, ja mislim da je tu opet to pakovanje malo kvari čitavu priču, ali ajde, ako bismo izuzeli to pakovanje, bilo bi devetka iz prostog razloga što mislim da ne bi bilo moguće napraviti tako nešto u sobstvenoj radinosti u tom budžetskom okviru, a da postoji tolika raznovrsna začina. I to su u suštini moje ocene. To su bile naše ocene. Marinelovu ocenu vidjet ćete u tabeli zajedno sa našima, kao i zbirnu koja sledi za koji trenutak. Vidimo se nekom drugom fast foodu.